Danas ćemo raditi zadatke sa dve operacije deljenje i sabiranje. Upoznajte Alisu i Belog Zeca, oni će vam pomoći da naučite kako se rešavaju zadaci sa dve operacije, to je zadaci sa deljenjem i sabiranjem. Alisa, kako se rešavaju zadaci sa deljenjem i sabiranjem? Ako postoje zagrade, prvo se obavljaju operacije sa zagradama, pa zatim ostale operacije. Evo ovako. 10 podeljeno otvorena zagrada 2 plus 3 zatvorena zagrada jednako je matematički izraz koji se sastoji od dve računske operacije, deljenje i sabiranje. Pošto je računska operacija sabiranje u zagradi, ona ima prednost i prva se izračunava. Zato 10 prepisujemo podeljeno, 2 plus 3 su 5, i 10 podeljeno na 5 je 2. A šta ako nema zagrada? Ako ne postoje zagrade, prvo se rešava deljenje, pa onda sabiranje, jer je deljenje starija operacija i ima prednost. Evo ovako. Matematičkom izrazu 10 podeljeno na 2 plus 3 jednako je nema zagrada. Zato se prvo deli, jer je matematička operacija deljenje starija i ima prednost. 10 podeljeno na 2 je 5, plus 3 je 8. Hvala, Alisa. Drago mi je što sam uspela da pomognem tebi i drugarima koji nas gledaju. U izrazima sa deljenjem i sabiranjem nema, ako nema zagrada, prvo se deli, a zatim sabira. Ako postoje zagrade, prvo se rešava ono što je u zagradi. Sada ćemo da vidimo na nekim primjerima. Alisina knjiga košta 300 dinara, a sveska 5 puta manje od te knjige. Koliko ukupno koštaju ta knjiga i sveska? Prvo moramo da vidimo šta nam zadatak nudi i šta nam daje. On nam kaže da Alisina knjiga košta 300 dinara, a da je sveska 5 puta jeftinija. Znači, prvo ćemo da izračunamo koliko košta sveska, a to ćemo izračunati tako što 300 podelimo sa 5, jer je sveska 5 puta jeftinija od knjige, a knjiga košta 300 dinara. I pitanje je koliko ukupno koštaju knjiga i sveska, a kad nam kaže koliko ukupno koštaju knjiga i sveska, stavljamo znak plus. Znači, knjiga i sveska ukupno koštaju 300 plus 300 podeljeno na 5. Sastavili smo izraz 300 plus 300 podeljeno na 5 i sada možemo da računamo. 300 plus 300 podeljeno na 5 je jednako. Sastavili smo matematički izraz sa dve računske operacije, sabiranje i deljenje, a nemamo zagrade. Zato ćemo prvo deliti, jer računska operacija deljenje je starija i ima prednost. 300 plus ćemo prepisati, 300 podeljeno na 5 je 60, 300 plus 60 je 360. Odgovor, Alisina knjiga i sveska koštaju 360 dinara. Nadam se da ste shvatili. Ako niste, vratite se na početak tutorijala i još jednom ga pogledajte.